večer. Nikola, dobro večer. 98, 87. Mnogo. Mnogo i više. Čekaj, ovo je sportski bilo da se ne da stoci. To, stvarno, odajem poštovanje, veliko poštovanje, pa i... Je to postoji kao praksa divan ponekad? Pa, sigurno. Je to viđeno na utakmicama? Kao, ajde, nećemo, dali su im stotku da ne bude onako. Ne, to je jako lep gest, stvarno. Pa je naš najmlađi i najbolji, kao čovek, naravno, tako da stvarno svakom čast na tom. Tamo su vas dobili, očekivao sam da ovde, kao evo, vratit ćemo. Međutim, bilo je sve korektno, mirno. Oni su malo u nekim situacijama iskakali nekim nepotrebnim ekscesima, ali sve u svemu dobro. Pa da, u pravosti, u potpunosti mi smo ulazili sa velikim motivom u utakmicu, iako je utakmica koju smo trebali od početka dobijemo, ušli smo sa velikim motivom i mi, ali očigledno i oni. I oni su momci došli da pobede, da dokažu da su nas pobedili na svom terenu pravično i kako treba, zasluženo. Tako da stvarno tvrda utakmica od početka do kraja, mi smo jako dobro otvorili, opala nam je koncentracija relativno brzo, primili smo nekih mnogo nekih lakih poena, bez veze, loše smo završili poluvreme, ali smo u drugom poluvremenu uspeli da se malo saberemo u slučajonici, da porazgovaramo i da se vratimo u utakmicu. Zvaćemo se u studiju ponovo malo da popričamo, pa ćemo onda o svemu pomalo. Jasno. Ajde, čestitam.